u pratnji moje malenkosti dovezle do Vršca, a zaista smo se divno družili ne samo u ovom prevoznom sredstvu i svuda. Evo da vidimo kako je to izgledalo. Tu je šampanjac, tu je viski, tu je sve. Televizor, čić, sve. Televizor, klima, muzika. Jel ovo ide za grand, da? Nije, drama, to je ovo. Posle, obrat. Daco, to su moje slike. Dođu Daco vamo. Nemanja. Ja vas tražim gore. Da bi bila neka prilika da se čovjek vozi u limuzini, to gledamo ono na filmovima. A, Stevane, je li ko na filmu ili bolje? Ma ko na filmu, moj bolje. Ko bolje filma, a? Šta ti kažeš? Pa... pa ne znam što da vam kažem, ja sam prosto iznenađen. I oduševljen, oduševljen sam, stvarno, ne, ekstra, stvarno, nema šta. Ali kad smo već ovde i kad je vrlo mali prostor i niko ne može da mi pobegne, tamo da iskoristim priliku, vas pitam, jeste vas dvoje u vezi ili ste... Evo! Snimite me srca. Da li... pa moram da te pitam, pišu novine i ja sad koristim priliku. Pa u stvari mi, cela ekipa Zvezde Granda jedva čeka ovaj sredu i petak da se vidi ovako u tim tabloidima, da vidimo kako lepo izgledamo. Sva sreća, stavljaju nam dobre slike. Što se tiče tekstova, verujte mi, to nas iz vikenda u vikend zasmejava. I to je to. Što se tiče mene i Slavice, ja i Slavica nismo u vezi. Ja sam u vezi s njom, kao što sam sa svima njima u jednoj poslovnoj vezi. I to tako treba da ostane. I eto, to je priča. E, to je tvoj deo priče, čekaj, tvoj Slavice? Ja stojim iza Žikinog dela priče. Ja stvarno više ne mogu da pričam o tome da smo Žika i ja u vezi. Mi sad putujemo u Vršac, na toliko najavljivane dane estrade. Međutim, ima jedna vrlo važna stvar za ovogodišnju dodelu nagrada koja se inače zove Melko, za one koji ne znaju da se informišete. A to je da, uglavnom, one kategorije koje ste do sada navikli da vidite i da čujete izvođače i dalje postoje i bit će i ove godine dodeljene nagrade, ali vi dobijate, kako je, koliko sam čula nominacija? Jednu, estradni događaj godine. Da dobit ćete, dakle, Melko i zaista je posebno priznanje biti onako otkriće prošle godine, a to su Zvezde Granda, ja ti ovako prvo čestitam, pretpostavljam prvo nagrade, sad mi reci, jesi ti zamišljao život Zvezde ovakvim kakav jeste, baš i ovo sad u ovom trenutku kad ideš ovom luksuznom limuzinom, da dobiješ svoju prvu nagradu? Pa dobro, znači, naravno da jesam. Priznajem da sam sanjao da se vozim u velikoj limuzini koja me vozi na moj solistički koncert. Dakle, za otkriće godine će dobiti Melka. Branislav Mujićević, imaš jedan razlog za slavlje, pošto oni jadni moraju vanredno da idu u školu, a mi vrlo brinemo o tome da budu dobri đaci. Danas položeno 6 predmeta, prosečnu ocenu smo izvukli 4, je li tako? Pa dobro, ja sam, s obzirom na to da sam tako malo prilistavao u avionu i tako, u kombiju muzičko-likovni, i u ostalim fizičko, prevoznim sredstvima, da, ostale predmete. Prosečna ocena 4, ja sam prezadovoljan. Pravi trenutak da pred kamerama i to vama poznatih ljudi otvorite srce i da mi odgovorite na pitanje, pa dobro, jeste vas dvoje u vezi ili niste? Pitaš mene. Pa recimo tebe za početak. Jesmo, u vezi smo. Tanja, moram da čujem i tvoju stranu, možda ti misliš drugačije? Pa mislim isto koliko je on. I ceo put sedite jedno pored drugog. Mi se super slažemo i presrećni smo zbog toga. Hvala, ali odabrana je ekipa Zvezde Granda i Grand produkcije došli u Vršac, kao što vidite, za Zvezdama Granda. Vlada veliko interesovanje. Ne verujem da je to zbog limuzina, koliko verujem da je zbog njihove popularnosti. Za sad još uvijek možete u prvim redima da vidite predstavnike sedme sile, koji su kao i uvek zainteresovani. Ostanem samo da se nadamo da će zaista ovo opisati onako kako je i bilo, vrlo spektakularno i zaista kao za prave svetske zvezde organizovano. Šta im mislite, što su oni ovde? Ako nemate pojma, ja ću da pretpostavim, ali ću svakog i da ih pitam. Deco, a zbog koga ste vi najviše došli večeras? Zvezde Granda! Zvezde Granda! A ko je najlepši? Darko Filipović. Stevan! Nemanja Nikolić! Pa te Nemanju nađe od one dve devojke? Slavica, Tanja, koja? Ne. Ne? Slavica Štukaroš. Dobro, ko se tebi sviđa? Nemanja Nikolić. A tebi? Nemanja Nikolić. Zbog koga si ti došla? Zbog Zvezde Granda. Koga najviše voli? Slavicu Čuktara. A ti? Pa, isto. Koga ti najviše voliš? Tanju Savić. Tanju Savić, će nešto da kažeš Tanji? Pogledaš u kameru da je potreba. Da nešto dobro otpeva.
Nataša Vršac! Samo delit ćemo sve.